Dakle, kako se peče rakija? Što će jedna dama u cijeloj toj priči oko rakije, pisala sam jedan članak na tu temu i onda sam nužno morala da se informišem. Došli smo i do toga da barem u mom kraju istočne Srbije i žene su ovako, pogotovo u prošlosti, bile dobre kazandžije. Tako da nije pečenje rakije isključivo muški posao. Kako to narod obično voli da kategorizuje. Ovako. Ja ću sad dati kratke crte šta se radi kada se peče rakija. Međutim, najbolje je da prvo pečenje rakije radite sa nekim iskusnim, pošto iskusan čovjek zna da odreaguje u trenutku najbolje. Sad zapravo bilo koji posao koji radite, dobro je da svoje prve početne korake radite pored nekog iskusnog. Ukoliko to nije moguće, Bože moj, naučite i sami, nije strašno ni da se sam nešto uradi, sam krene, međutim, ljudi su se i razvili kao u toj meri i proširili na planeti Zemlji, baš zato što su se oslanjali jedni na druge, baš zato što su imali pored sebe iskustvo. Uzmite u obzir da i kad ste roditelji i kad ste beba, vi da se ne oslanjate na iskusnijeg, ne bi vas ni bilo, znate. Samo vremenom ljudi to zaborave, pa počnu da razmišljaju o tome kako je. Sad smo odrasli i kao odrasli onda nam ne treba ničija. Savjet je da, znači, kada počnete prvo pečenje budu uz nekog iskustva. Realno, za mnoge stvari u životu, ako ne i za sve, lakše kad prvi i drugi put radite nešto sa nekim iskustvom. Kada se uhodate u cijelu priču, uvek možete da poboljšavate, budete vešti, tako to, ali prvi put nadzor nekog iskusnijeg nije zgoreg. Ako ne može da se ostvari situacija da to bude pod nadzorom iskusnog, onda, Bože moj, nije da ne može bez iskusnog nekog. Naučit ćete. Ja samo govorim kao savjet. Najbolje se nešto uči kroz praksu i da sad ja ovdje mogu da vam pokažem kako se vino sad kazam sa rakijom ovdje, da mogu da vam pokažem, verovatno bi vam bilo lakše. I na YouTube imate gomilu snimaka gdje vi to možete vidjeti vizuelno. Tako da možda ovaj moj snimak da vas odvede na te druge snimke. Da bi ste ispekli rakiju, potrebno je pre toga da spremite kominu. Komina nastaje od voća, od koga planirate da napravite rakiju. Rakija može se pravi od kajsija, dunja, šljiva, jabuka, kruška. Od dunja je najzahtevnija rakija da se pravi. Jedno od najjednostavnijih za pravljanje je upravo ova koja se pravi od šljiva. Šljive se dakle ostave u kaci koja se zatvori i koja se na jednom otvoru u veličini tog otvora ubaci crevo, a crevo ubaci u kofu s vodom. Zašto se to radi? Da bi gasovi koji su nastali tokom vrenja u kaci mogli da izađu napolje. Kaca se zatvara da ne bi ušle mušice koje posle mogu da utiču na ukus rakije ukoliko ostanu u komini. Dakle, preporuka je da se kaca u kojoj se stavlja voće
dostoji 2-3 nedelje, zatvara na ovaj način, sa tim da se crevom sprovede mogućnost da gasovi koji nastaju uvrenjem voća izađu napolje. Dakle, nakon 2-3 nedelje spremili ste kominu. Komina je ono što, ili džibra, je ono što se peče i to stavljate u kotao kazana za pečenje rakije. Kotao se nalazi iznad ložišta. Na našim selima uglavnom se loži na drva i bitno je da vatra bude umerena. Sad tu dolazi do značaja imati nekog pored sebe iskusnog. Zato što iskusni ložač zna koliko da dozira jačinu vatre. Kako da stvori tu umerenu vatru baš onako kako treba. Jer ne smete ni da preforsirate, da udarite jakom vatrom, a ne smete baš ni da bude preslab. Kada alkohol dosegne taj neki nivo ključanja, to je na nekih 78 Celzijusa stepena, dolazi do isparenja alkohola i onda kroz onu lulu, vrlo bi bilo dobro da nađete sliku kazana, pa da dok ja vam ovo pričam imate uvid u to kako izgleda kazan. Dakle, kroz onu lulu na kazanu idu ti gasovi koji dospevaju u hladnjaku. U hladnjaku ili hladilu dolazi do kondenzacije pare i tako nastaje rakija. Sad, kroz onaj ventil kod hladnjaka počinje da ističe rakija. Međutim, vrlo je bitno da znate da prvih decilitar do pola litra se odvaja, pošto je to metil alkohol i on je štetan za ljudsku upotrebu. 0,3% komine bude taj prvenac. I uglavnom, to bude 2 decilitra do pola litra, sve zavisi koliko rakije peče. Dakle, taj prvenac se odvaja jer je to metil alkohol koji je štetan za ljudsku konzumaciju. Može jedino da se koristi kao tehnički alkohol. Nakon toga počinje da ide rakija i onda se meri koja je jačine rakija. Kada rakija dosegne nekih 14-15 gradi, onda se prestaje sa loženjem, jer pazite, ako vi pečete dok ne izgorite svu kominu, počet će da isparava voda i druge materije koje nisu alkohol i to će da razblaži rakiju i neće dati kvalitet. Dakle, ta srednja frakcija je glavna frakcija prilikom pečenja rakije. Prvim pečenjem dobijete meku rakiju. Ako hoćete da dobijete onu jaku rakiju, a jaka rakija se računa ona koja ide od 18 do 24 gradi, nju dobijete tako što meku rakiju stavljate u kotao na mesto gdje je bila komina i onda proces je isti. Znači, ta jaka rakija se još naziva prepečenica, zato što vi sad umjesto komine u kotao stavljate meku rakiju, pa onda kad dosegne nivo ključanja, kroz lulu ide u hladilo i onda tako dobijate jaku rakiju, odnosno tu prepečenicu. Na prvi pogled može delovati da nije komplikovano, međutim, suštinski treba obratiti pažnju na mnoge finese i, kako volim reći, dobra rakija se lako pije,